Za drugar Marko Osmakčić napustio je reality 9. juna 2022. godine i od tada se u njemu nije znalo ništa. Kako je preneseno Pink produkciji, Marko je napustio reality kako bi sahranio oca, što se ispostavilo kao laž. Marko se sada oglasio putem Instagrama iz Švajcarske, gde je pobegao i otkrio da mu je otac živ i da su obojica dobro. Kako ste mi svi vi, jao kako je lepo biti u svojoj rodnoj kući. Moj narode, onaj Pink, to su takva bagra, stoka, sve im jebem, lažljivci neviđeni, ne čujem samog sebe od auta. Uglavnom, ja sam dobro, otac nikad bolje, lažu kao kerovi, ništa bolje nisu ni zaslužili. Šta da vam kažem, bit će svega i svačega što ću izneti. Sada sam malo u stresu, čim dođem u Švicu, odmah sam u stresu i žurbi. Javit ću vam se ja još svima, samo lagano, ispričao Osmakčić u lajvu, tokom kog se vozio u besnim kolima. Danas svako može da napravi umrlicu. Ljudi su sahranjivali pevače, zvezde, čak i Mitrovićeva umrlica bila. Prestanite da se blamirate, naguzili vas Osmakčići samo tako, poručio je Marko.